svu pažnju su usmerili na seriju. Ispred televizora u Beloj kući okupili su se Lepi Miće, Bora Santana kao i Luna Đugani, Marko Miljković. Marko se u jednom trenutku zapitao gde je Ermina, pošto mu je nezamislivo da se serija prikazuje, a nje nema. Gde je Ermina? Pitao je Marko. Tu je iza, sad je bila u kuhinji, odgovorila je Luna. Liči malo na Andreja, rekao je Marko, misleći na jednog od glavnih aktera serije. Da, do hoda, složila se Luna.